Dobrodošli u moj novi video. Ovo je Milica. Ćao! Mi se sada trenutno šetamo i bežimo od nebitnih osoba i joj, nije baš tako hladno. Ali malo su nam masne kose, pa bi trebale baš da se vidimo. A reci mi o čemu ćemo danas pričati? Danas ćemo pričati šta mi radimo kad idemo napolje. Mi kad idemo napolje, nas dve, mi se šetamo, idemo u Lodge Petrovo i ljuljamo se. I sad trenutno prolazimo pored moje stare zgrade. Nije bitno kako je izgledala, jer je grozno izgledala. I sad je bio grozan. I slušamo muziku i ja pevam po ceo dan. To je obično. I javljamo vam se kada stignemo do ulice Lodge Petrova. I evo, mi upravo stižemo u ulicu Lodge Petrova. Sad ćemo pokazati da mi stalno idemo kad idemo napolje. Njoj je dosadno, ali meni nije zato što ja slušam muziku i pevam. I deram se po ceo dan. Evo, sad ćemo stići, vidite, sad smo tu, ali ne znam koliko se vidi. Evo, stižemo. Javit ćemo vam se čim stignemo tamo. I evo ga, mi smo stigle i sad se malo idemo kao mala deca. Mi to obožavamo da radimo i također volimo da slušamo muziku, ali sad ne mogu da slušam muziku kad snimam. Mene se javi svi ljudima. Ćao svima! E tako, vidite, mi se pobežaju s Marom po ceo dan i tako. Kada dođemo kod mene, snimit ćemo vam još jedan vlog i vidimo se za nekih, ne znam koliko. Jedno, vidimo se čim snimimo drugi vlog u mojoj sobi. Zdravo svima, ćao!